Približava se početak školske godine, a za pripremu dece za polazak u školu, učbenike, radne sveske, školski pribor, obuću i odeću, roditelji moraju da izdvoje od 25 do 45 hiljada dinara. Komplete učbenika roditelji su nabavili preko škole po ceni od 10 do 16 hiljada dinara. Cene svezaka kreću se od 12 do 70 dinara pernica od 95 do 2000 dinara, flomastera od 120 do 500 dinara. Vodene bojice su od 80 do 200, drvene bojice od 80 do 350, a tempere 120 do 500 dinara. Za šestar treba izdvojiti od 85 do 450 dinara. Blokovi koštaju od 45 do 65 dinara, gumice su od 8 do 50 dinara, grafitne olovke od 8 do 70 dinara, cena uvijača je od 15 do 30 dinara, a najveći izdatak za kućni budžet svakako predstavlja školska torba koja se kreće od 2 do 6 hiljada dinara. Pa od pribora smo za sada kupili uh, pernicu i pisaći pribor, ranac, a što se tiče svesaka čekamo informaciju. Da vidite šta će trebati. Škole. Trebali. Tako je, tako je. Uđbenike ste nabavili preko škole? Uđbenike preko škole, da, mislim. To je jedini način za sada da bismo kompletno premili džaki. Da biste kompletno premili džaka, potrebno Sad. je da nabavite i garderovu. Da li ste planirali nešto da prinovite im od garderobe, no, moramo, patika? Moramo, hvala Bogu, deca rastu i ovaj, treba im nove garderobice za novu školsku godinu. Koliko novca planirate da potrošite na vaša dva mališana? Upa ne znam. Verovatno će najveći deo budžeta otići na to u septembru mesecu, a vidjet ćemo, zavisi od ponude i potrašnje. Cene su solidne za naš, što se kaže, budžet, ali cene su dobre. Počeli smo s kupovinom sve torbi, pribor za školu što nam treba, peratonice, sve ostalo. Koliko planirate da potrošite za opremanje vašeg džaka? Pa onoliko koliko je potrebno, boga mi puno. <laughs> Zaista, da li ste izvodili puno. neku računicu? Pa otprilike treba sigurno 10 do 15 hiljada. Pošto moje dete ide u srednju školu u Karlovcima, tako da treba. Prodavci kažu da su kupovine za školu već počele, ali da se najveće interesovanje svakako očekuje 1. septembra. Pa nisu još velike gužve, očekujemo ih oko 1. septembra, ali počele su kupovine svezaka, interesuju se roditelji za rance, pribor kompletan i tako. Spisku potrebština za polazak u školu treba dodati i odeću i obuću. U zavisnosti od kvaliteta, deče trenerke mogu se kupiti po ceni od 1700 do 3000 dinara, dok je za patike potrebno izdvojiti od 3000 do 10.000 dinara